Oskar provodi. Živi došto, ona provodi ljubav s nama. Šta se treba? To je opšema, nije strašno. A ljubav? Kako? Da, ideme za živce ponašanje. To je neko je bombu. Da, ideme za živce, njeno ponašanje. Govori pred drugima, govori kako ja savjetom našo ono loše. Kao, znaš, da bi ona ispala pred njim, ko se te ljubav. Kao neka djela pa to nema, ili tako, ili ponaša se kako treba ili nema, ili drka se živi, sada ti imaš? Ako nije to pretetski. Ne volim ja to. Nije pa nije pretetski. Da. Kao djela mi je rekao... Ja sva govna vaša pridmam na sebi. Da. Kaže, djela mi kaže rekao, kaže da ovaj, da... Da si ne znam šta je rekao da li mi to. Znaš ono. Nem ja problem sa njom, razumiješ, nego kako se zove ovaj... Naša, ne znam kako to treba prestati. Ne može tako, ili se ponače kao što treba, dođi pa pi kafu s nama, sedi, zuji, to je to. Ko? Zvore mi neka živica. Ko? Ma govore za Sanju, kako ne provodimo vreme zajedno, pa bila je... Neko je bacio bombu. Bili smo u hotelu, razumiješ, normalno će biti non stop zajedno, bili smo u hotelu. Ne mogu ja se osim non stop da... Gledajš. Da.